japansku borilačku veštinu, aikido, i zainteresovana sam za istočnjačke kulture i istočnjački način života. Zainteresovana sam i za mnoge druge stvari. Jedna od tih je isprobavanje novih ukusa i nove hrane koja je ovde takođe dostupna. Ja sam Marija Đurić. Imam 23 godine i studiram u Beogradu na Poljoprivrednom fakultetu. Upoznala sam Milenu Vojović, trenirajući aikido, i rekla mi je da uči kineski jezik i predložila mi je da probamo kinesku hranu. Hrana svakako može da nas poveže sa kulturom i samim običajima jedne nacije, jednog naroda. Ono što mi se dopalo kod Kine je to što je daleka, što nije ovde blizu i što mi nije tako poznata. I ta sama daljina me je privukla da malo bolje istražim o njoj, da se upoznam sa njom. Maturant sam Filološke gimnazije, učim kineski jezik. Prvi put sam u kineskom restoranu bila sa svojom porodicom kada sam upisala srednju školu. Kasnije sam shvatila koliko je kineska hrana zaista ukusna i samim tim sam počela sve češće da idem u kineske restorane. Kasnije su i moji prijatelji poverovali u moju priču o tome koliko je to zaista lepo, pa sve češće zajedno idemo po kineskim restoranima. Jedva čekam. Prvi put sam bila u kineskom restoranu pre 2 godine sa drugaricom sa aikidoa Milenom. Pričale smo o kineskoj hrani i ona mi je predložila i opisala mi je ukuse koje mogu da očekujem kada dobijem porciju kineske hrane. Znate ovo za kineski čaj? Ovo je jasminov čaj. Sad vidite unutra ovo lišće, to ti znaš, Milena, da pokažemo njoj. To se stavi to lišće unutra, tako čaja, i onda se prelije voda. Znači kad popijemo ovaj bokal, znači oni dosipaju tu kajšu i prokuvanu vodu, tek iz 3. puta kad se napuni, znači bokal, onda pusti kao taj najzdraviji sastojak koji ima u sebi. Baš je divno. Postoje razne predrasude i ja sam ih čak možda imala pre nego što sam počela da jedem kinesku hranu. Međutim, taj strah sam nadvladala time što sam stvarno želela da probam nešto sasvim novo. Moje predrasude lično su bile na nekoj priči zasnovane. Pričali su mi razni ljudi o tome kako oni mešaju razne ukuse, kako to uopšte nije prijatno i tako dalje. Međutim, sami te predrasude su se razbile prvi put kad sam otišla u kineski restoran, kad sam probala svu tu hranu, tada je nestao sad strah, tako da sad je obožavam prosto. Što se tiče predrasuda, ja ih prema Kinezima nisam imala. Dosta ljudi ima predrasuda što se tiče njihovog mesa i načina pripreme. Ja im opišem da se sve priprema veoma ukusno i opišem im ukuse koje mogu da očekuju. Evo, teletina na gvozdanoj ploči. Sitno iseckana, sitna, ima sosove i slatko-kiseli sos, puno povrća bambusa, malo šargarepice sa njihovim slatko-kiselim sosom. Kad ti donesu na toj užaranoj kao plotni, još se krčka onako ispred tebe. Pa hoću ja isto ovu teletinu na gvozdanoj ploči. Naši ljudi obično dođu u prvi kontakt sa Kinom, naravno kroz kineske prodavnice, ali tako i tržne centre, i nisu toliko možda zainteresovani, znači jesu zaista ove velike predrasude po mom mišljenju, pogrešne predrasude, naravno uslovljene različitim pričama i različitim uticajima sa strane. Međutim, ja pokušam da im objasnim da su to zaista i divni ljudi koji tamo rade. Hrana jeste veliki put da se prevaziđe predrasude, posebno kada se u jednoj opuštenoj atmosferi sedne u jedan restoran i kada jedno, znači, duže vreme malo provedete u tom restoranu. Kod njih je običaj da se sva hrana iznosi odjednom na stolu i da se služi na okruglom stolu koji u sredini ima ploču koja može da se okreće. Prilikom okretanja te ploče svaki gost ima mogućnost da se posluži tom hranom u istoj trenutku kao i onaj drugi. Naučila sam da jedem sa štapićima zato što mi je dosta bilo zanimljivo to i htela sam da jednostavno osjetim malo drugačiji ukus, jer čitav život jedem samo sa viljuškom i sa posuđem koje je dostupno ovde u Srbiji, ali kad sam naučila da jedem sa štapićima, slađe je nekako. Dobro, hvala. Recite mi samo kako spremate ovu piletinu? 就是这个皮莱丁，就是那个鸡胸肉，你们叫菲莱来的马罗古斯丁，
после ulje, stavi kikiriki, stavi segre, malo paprika. Paprika. Ja sam zovao Palezime Wang， ime Long Hua， ima 57高地。09年从那个匈牙利过来，然后那个从在那个跟我那个老婆一块过来的。我叫那个姓名叫那个王永华，今年可能几岁有那个几岁也不用说了。从那个，但是后来我以前我妹妹在这里开过饭店，生意很好，后来她有事回去了，所以那个我就知道那个有机会了，在这里感觉这个就是说呢，饭店开了这个饭店，有的是附近的，比方说是新北的，是吧？附近的，有的从贝尔格莱的过来的也有的啊，有的去过中国的，有的没去过中国的都说这饭店很可以的，比较好的。Od kineske hrane najviše volim da jedem piletinu sa kikirikijem. To je neki spoj slatkog i slanog i pečenog i hrskavog. To je izuzetno lep spoj nečega što mi recimo ne bismo kombinovali ovde u Srbiji, ali možda je bio taj strah pre nego što sam ga probala, međutim kada sam probala zaista sam bila oduševljena, tako da je sad to postalo moje omiljeno jelo. 也喜欢的啊，我也去那个塞尔维亚饭馆，你们那个戴乐丁的那个秋柳饭，还有那个白了白虾梨子啊，还有那个我说不清那个塞尔语，反正就是那个叫烤肉，还有烤鹿肉，烤鹿肉什么的，喜欢的。Pa smatram da otvaranjem prema bilo kojoj kulturi mnogo čovjek dobija, upozna razne ljude, ja sam ako po prirodi vrlo radoznala i volim da ispitam razne kulture, tradicije, njihove običaje. 我来了以后，感觉塞尔维亚人很亲切、很友好，就是他们对人很客气的，就是当我们朋友一样的啊，就是这样。所以我感觉在这里很好，因为就是接触的我们饭店的服务员也好，外面的那个房东也好，都很好，所以我们很愿意在这里就是说待下去，是这样的。 Mislim da su naši ljudi spremniji da prihvate kinesku kulturu kroz kinesku hranu. Znači da odu u jedan kineski restoran, da im je zaista pružena prilika i da se potpuno opuste. Znači ne samo da pojedu, da plate i da odu, već zaista znači, da uživaju u toj atmosferi kineskog restorana i većina njih se zaista opušteno osjeća kao da je kod kuće. To je lakši način znači, da se prihvati kineska kultura. Ono što je bitno je da čovjek treba da teži ka nekim stvarima koje mu nisu baš bliske, koje mu nisu poznate, da to što bolje upozna da bude jedna svestrana ličnost i da maksimalno otvori sebe ka nekim novim kulturama kako bi saznao što više. Sad ja tebe vodim na baklave, da probaš drugu kuhinju. Idemo. Zato što je to neka vrsta kulture kada vi radite na sebi, da budete osoba koja jednostavno zna, koja nije ništa strano, da ne budete samo ograničeni na svoju kulturu, svoju zemlju, svoju neku vrstu ishrane, nego da znate kako se hrane ljudi u drugoj državi, kako žive, kakvi su njihovi običaji, tradicije i tako dalje.